Zdravo svima i dobrodošli u još jedan video. Moje ime je Jovana i u današnjem videu pravimo humus. Ovaj recept je nešto posebno. U stvari, recept nije ništa posebno, ali ono sa čime mi pravimo ovaj humus je nešto posebno. To je leblebija iz moje bašte. Ko prati baštu, uspjela sam da dobijem od onoga malo što sam imala u bašti, dobila sam 200 grama leblebije. I to je tako stajalo. Ja sam čekala momenta da vama to snimim i da vam pokažem. I sada sam skuvala tu leblebiju. Zapravo sam izdvojila par leblebija. Zapravo sam izdvojila par komada da opet sad posijem ove godine. Tako da je to otišlo na naklijavanje, a ostatak sam skuvala. Ono što je važno za leblebiju jeste da večer pre potopite leblebiju u vodu. Prvo operete dobro, potopite u vodu, stavite malo sode bikarbone i to tako da odstoji bar 12 sati. Za leblebiju preporučuju i duže, oko 16 sati. Nakon toga isperete opet, sipate vodu, stavite da se kuva. Također, dodajte i tu malo sode bikarbone jer ćete znatno ubrzati proces kuvanja. Kad kažem znatno, skratit će se tipa sa sat i po na 45 minuta. Da, povremeno dešavat će se da u toku kuvanja leblebija peni, da izlazi neka pena na površinu, tako da nemojte na najjačem kuvati, smanjite i samo sakupljajte tu penu 2-3 puta i kad se smanji jačina ringle, onda bude sve super i lepo se skuva. Samo hoće da iskipi, nemojte da nisam napomenula. E sad, ono što ostane, ona voda u kojoj se kuvala leblebija, to se zapravo zove akvafaba. I od toga je moguće napraviti neke recepte. Ja sam je sačuvala. Evo je ovdje. Tako da, vidjet ću da nešto snimim ovih dana. U stvari da probam da napravim nešto od ove moje akvafabe. Inače to imate i kad kupujete konzerviranu leblebiju. Dakle, možete da kupite leblebiju u konzervama i da pravite isti ovaj recept. Ali meni će biti sad posebno drag ovaj humus, jer je to moja uzgojena leblebija. Inače, san mi je da jednog dana budem ono samoodrživa u smislu da imam većinski svoju hranu, tako da ovo sad još uvijek učim kako da uzgojem te neke stvari. Da vam kažem, leblebiju nije bilo lako uopšte one otrebiti, oljuštiti iz one njihove čaure, šta god da je, kako god da se zove. I evo je skuvana leblebija. E sad, ako hoćete da vam humus bude onako baš kremast, cilj je da leblebiju odvojite od ove ljuske koju ima i to jeste posao, priznajem. Ako vas to mrzi, mislim, ne morate to da radite. Evo je ljuska, mislim, ne vidite verovatno, ali cilj je da se to odvoji i onda bude kremasto sve. Najprostiji recept, onaj najoriginalniji, jeste leblebija, limun, so, beli luk, tahini i malo bibera. U stvari, ne znam da li originalno ide biber. Moram izgooglati. U suštini sam nepripremljena za ove videe. Ono što sam negdje pročitala jeste da u originalni recept zapravo i ne ide maslinovo ulje. I ja ne znam ni što ga ljudi stavljaju. Ja nikad nisam stavljala maslinovo ulje u humus. Jer imate ljudi tahini, to je masnoća. Znači, to će već da da taj ukus i još da doprinese da bude kremasto. Nema potrebe da se stavlja još maslinovo ulje na sve to. A to sam čitala da i ne ide u originalni recept. Tako da, jako je prosto, samo izblendate sve sastojke i dobijete humus. Često u prodavnicama, kada kupujete humus, sad imaju razne vrste humusa. Ima dodatih aditiva, nažalost. Ja jedem te nekad, naravno, jedem ih zato što je bolje da jedete ikako nego nikako, ali ovo je najbolja moguća opcija. Znači, tamo dodaju i ulje i šećer dodaju, što je apsolutno van svake pameti, a one koje kupite koje nemaju šećer u sebi, nekako nije to nije isto kao kad ja napravim ovdje. Idemo, sastojci. Mene mrzi sad ovo da odvajam, tako da neću odvajati, samo ću da stavljam. Ali kažem vam, meni ne smeta što nije toliko kremasto. Ako vam to smeta, sad razmišljam da napravim duplu meru. Napravit ću duplu meru. Neko pravilo jeste da od 200 grama leblebije sirove koju potopite dobijete 400 grama skuvane. I evo, dobije se i više u stvari. To je minimum koliko ćete dobiti. Evo, ja sam ovdje sipala sad 400 grama i ostalo mi je još ovdje, još, bogme, još 100 grama minimum. Tako da mahunarke su zapravo jako isplativa namirnica. Idemo dalje, što treba ovdje.
kašika tahinija. Tahini je pasta od susama i možete da ga pravite i sami, ali ja stvarno nemam vremena da sve pravim sama. Mislim, možda vam nekad pokaže, u stvari nemam u čemu se da pokaže. Jel on može da napravi? U stvari može, u ovome može da se napravi tahini. Ali to me mrzi, naravno. Ali možda ću napraviti neki drugi tahini, crni tahini. Treba da isprobam i ja to. Ok, zašto je tahin dobar? Ima dosta kalcijuma. To je izvor kalcijuma na biljnoj ishrani. Tako da, tahini možete da koristite i treba da koristite. I naravno, neće svaki tahini biti isti. To da znate. Zato što neki budu baš gorki. Ali verujte mi da se naviknete na njegov ukus, ako ništa, bar nakon 7 godina. Jer ga ja nisam godinama jela i onda sam sad mu počela u poslednje vrijeme da ga jedem. Pravit ćemo i neke prelive od tahinija da vidite kako može da on da bude ukus. E, sad nam treba limun. Uz ovaj humus ćemo da jedemo hleb koji sam ja već napravila, integralni hleb. I napravit ću, samo ću da ispržim, blago propržim tempeh od leblebije. Nisam ni znala da to postoji, evo sad ćemo prvi put da probam. Ovdje piše 3 kašike, ali ja ću stavim sad 2, samo da vidim nešto zarad ukusa. Ja volim kad imamo više limuna. To je dobra stvar kad pravite nešto kod kuće. Ukoliko možete da napravite po vašem ukusu isključivo. Kaže, 1 čen belog luka. I ovdje iz praktičnih razloga ćemo staviti granule belog luka. Znači, 1 čen je kao jedna kašičica. Što znači da ćemo staviti 2 kašičice. Sol. I biber. E sad, ono što je trik kod humusa jeste da se u toku blendanja dodaje hladna voda. Ali ne previše. Moment istine. 4 kašike hladne vode. Evo ga ovako. I spremna voda. Da, ovo je jako nepraktično sa ovim kad ja moram i da radim ovo i da dodajem hladnu vodu. Ali izvadit ćemo ovako pa ćemo vratiti. 1, 2, 3. Ajde. Wow. Ok, ima malo tremu. Malo imam tremu, ljudi. Fokusirao je se na 200. Ajde, da probamo. Ovo je sad trenutak istine. Ja volim limun, tako da ću dodati još malo limuna, ali, vidi, ovo je moja leblebija koju sam ja uzgojila i sad je postala humus. Ne mogu da verujem. Ali radila sam cijelu godinu da bi dobila ovo. Za početak, ja sam prezadovoljna. Ja sam prezadovoljna. Ovo je organsko. Ovo je organsko. Da, dodat ću malo limuna jer po originalnom receptu ide više limuna. Zato po mom receptu, ne originalnom. Po mom originalnom receptu ide više limuna jer ja prosto volim više limuna. Vi ako ne volite, smanjite limun. Ja mislim da je to sada. Ako mene pitate. To je to ako mene pitate. Ok, ja ga volim ovakvog. Stavit ću ga tu. Sad ćemo na brzinu da napravimo taj tempeh od leblebije. Da vidimo na što to liči. Kad kažemo tempeh, obično pomislimo na soju. Jer tempeh je fermentizani proizvod soje. Ali to je očigledno moguće uraditi i sa leblebijom. Pa hajde da probamo. Recept će da bude vrlo prost. Slatko izgleda. Idemo da isječemo. Ne prebrojam sve ovo. Ne znam ni zašto sam izvukla sve.
Mislim da ovo ne može biti toliko dobro kao tempeh od soje, ali evo, ako napravit ću više, dvije ture ću napraviti. Eto. I je vrlo prosto. Kašika maslinovog ulja ili dvije. Probat ćemo se jednom. Kašika maslinovog ulja, mislim da je dovoljno. Stavit ćemo kašiku tamarija. I stavit ćemo malo dimljene aleve paprike. Sve to izmešamo. Ovo je zapravo vrlo prosta marinada. I sad sve ovo bućnemo tu. Ok, ulja ima dovoljno. Možda još malo. Ne, to je dovoljno svega. I možemo malo staviti granule luka crnog. Ovo može pametnije da radite u nekoj kesi, jer se onda, ne u kesi, u onim zip kesama, kao u njima se lijepo ovo sve upije. Ali i sad je pokupilo sve. I sad ćemo se preseliti ovamo da ovo samo malo propržimo. Evo ga, tempeh od leblebije. Moram probati odmah. Znači, ne znam kako ovo može da izgleda. A, vruće! Rekla bih da je malo suvlje od tempeha, od klasičnog. Nije loše, jeste suvlje. Nije loše, ali tempeh od soje je tempeh od soje. I ipak se zadržavam na njemu. E, hleb koji sam danas umesila. I, oj, ljudi moji. Znam da ćete svi da pitate recept za hleb. Ali ovo nije moj recept. Ju, majko mila, kako je dobro. Idemo ovako. Humus. Dobar sloj humusa. A onda ćemo staviti malo ovoga. Ne mogu da dočekam da sažvaćem i da progutam da osjetim ukus. Ja probam bez ovoga samo. Ovo je humus. Ovo je humus, ljudi moji. Mnogo je dobro. Mnogo je dobro. Narode, ja odlazim sad ovo da jedem, jasno vam je. Humus ovako napravljen može da stoji u frižideru. Pa, 3-4 dana, ja bih rekla. Ali ovo će se pojesti pre toga. Dragana je, znate Draganu, mislim većina vas zna Draganu, ona je ovo čak i zamrzavala i kaže da je dobro. Ja nisam probala, ne usuđujem se da zamrznem pa da odmrznem humus, ali ako neko proba ili je probao, napišite dole u komentarima. Ja stvarno nisam. To bi bilo to, narode. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte da podržite moj rad. I ako vam se svidjelo što sam napravila humus od leblebije koju sam ja uzgojila u bašti, obavezno pišite dole u komentarima. Subscribeujte se na ovaj kanal ako želite da vidite još ovakvog sadržaja. I vidimo se u sljedećem videu. Ovaj recept je zapravo iz moje knjige recepata koja sadrži 75 zdravih veganskih recepata. Možete je pronaći na mom sajtu, a tu se naravno nalaze i mnogi drugi recepti. Ako vam se svidio ovaj humus, vjerojatno će vam se svidjeti i drugi recepti.